sbaglio. Koja se pravi da si neki njenjenje, normalna sam. Najbala si ga od mene, Kaća. Najbala si ga od mene, Kaća. Ako niko drugi ne prepoznaje koje si ti zlo, ja vidim, brate. Si ti realna. Bravo! Bravo, Mina! Zlo jedno. Svaka čast. Ma si se k***. Svaka čast. Zlo, bre, malo, bre. Šta ti sam ti ja uradila? Poklon, šta sam ti ja uradila? Budalo, šta sam ti uradila? Objasni mi! Izvini, juče je Sofija bio rođendan. Znamo. Uradila je tri različite jako ružne stvari. Prvo, piletina nije bila gotova sa krompirom koji je Vuk pravio preko 3 sata da bi uveče Sofija imala, znači, večeru za rođendan. Morao da izvadi iz šporeta, krenuo na probu, stišao je, to jest isključio da ne bi izgorelo dok je čovjek na probi. Priznakinje su htjela da prave hleb. Rekli su, dobro, daj da izvadim na 5 minuta kada je već isključeno, pa nek se posle vrati, nek se nastavi. Znači, nije bilo gotovo. Ciganka si! Šta hoćeš u mene, bre? Biraš tuđi poklon, stavljaš ga sebe pored kreveta, bez da si pitala. Plači, žrtvice, mala, bre. Kao po bašvabu ćete zgaziti, bre. Si se Daj ti, Luka, neću da odjebam, odjebi ti, vidi. Znači, uzmem, kupim patike, imitira me riba. Ja sam podelila sa Kaćom koja mi nije izašla iz inboxa sve vreme dok nismo došli ovde, to da ja imam roze patike. Ona me pitala da li ti smeta da kupim te iste roze patike. Ja sam rekla, pa malo i da. Ona dođe na otvaranje ove kuće u tim patikama u rozem outfitu. Roze sako, roze patike, roze šminka i dođe obučena. Kao što sam ja planirala da budem obučena. Uđe, brate, seče prva pile koje nije njeno. Dira, brate, neće treće. Kao buba švabu ću te zgaziti. Svaki dan ću da te uzemiravam. Kaća je prišla, hoće samo da čapne. Moja prva reakcija je bila, pa nema da čapne, što je njoj za rođendan i nije gotovo. A malo da čapne, pa Mina, što ti smeta? Jer počne da plače. Kažem, pa smeta mi. Nije tvoje pile, nije tvoj rođendan, pile nije gotovo. A da čapnemo, a da jedemo, bilo toliki neizdrž da uzme tuđe pile. Da ga proba, da ga čapne, da ga načne, a nije gotovo. Eto kao si da je. Ona je koji ima zlo u sebi. Šta hoćeš od mene? Ja ne verujem, majke mi! Ozbiljno zlo koje se u malim bočicama krije. Ovo je stvarno previše, brat. On ima problem sa sobom. Sisaj! Okej, ja sam štrpnula prvo, zato sam se izvinila njemu i to je to. Ja na Kate plače, sisajte svi koji ne razumete zašto mi utak. Ne može ona tebi ništa. I ti isto, i ti isto, i ti isto, i svi. Mrš u p***u, svi do jednog. Zaparit ću vas sve. Tebe ću zgaziti kao u šabu. Šta hoćeš od mene? Od danas do prekstrima plaću. Šta hoćeš bre od mene? Plaći zlo malo. Sloni se bre. Ne nešto ja otvrdim danima da ova Kaća glumi neku žrtvu. Na taj način da želi da skrene pažnju. Nemojte da me braniš. Kaća, znači ovo ponašanje drugih ljudi koje praviš, ovaj otrov koji praviš, ovaj otrov koji praviš da te svi štite. Da bude u centru pažnje, da se ona osjeća kao superiorno. Kažem ti šta je to i nedostatak samopouzdanja, a ogromna ljubav prema sebi. Ovaj otrov koji praviš da te svi štite. Šta sam ti ja uradila? Znači ovo, pa tek si ga sad najbala degenčino, mala. Šta sam ti ja uradila? Da li si ti normalna? Ti je taj mali pokvaren manipulator koji kako mi tuka bi, vidi. Zato što vam dušu ovako dam, uzmete mi sve. Pa ništa nije bilo, pun mi vas svih do jednog. Ono, sinoć mene trpa, što bi rekli. Ja uporno stavljam svoje granice, što njoj očigledno smeta. I sada, kada je u lošem psihičkom stanju danas, opet joj zasmetalo što ja imam svoju granicu. A znaš ti ovo što o čemu je reč, brat? Ne. Pun mi je zla Katarina Nešić. Pa što sam ti ja uradio tu, mator, da mi... Prozivaš me? Ne, što sam te prozivao? Kako sam te prozivao? To nije moja prozivka, to je moja zajebancija, brat. Nije upućena tebi uopšte. Da bi mi rekla sisi k***. Tako da... Tako da šta, evo, ne počeš. Ne, mi se obratiš više ovdje. Odlično. To je to, brat. Još bolje. To je to, šta? Zatim, ona je svjesna svog lica, svog glasića, svega je ona svjesna. Ona mala sićušna. Kako mala sićušna? Najopasnije su tako. Opasna je, vidi, druže, znaš kako je opasno. Ali, eto... Facu i ubeđuje me da nije zla. I da to ispravno. I da to tako može.
Ja samo nisam opteretila zato što je, razumeš, previše sam srećna što sam i videla njega i što sam sve to dobila. Razumeš, i što je ljudima koje najviše na svijetu volim stalo, razumeš, i što sam to i čak i ovdje pokazali. Meni je stalo. Meni je krivo što se nervira. To je ciganski, na krajnjim granicama cigana, braci. Ti nekom diraš poklon za rođenik, smatraš da je to okej. Gledaš ga u facu i kažeš, vidi koliko cveće imaš, mogu ja da se držam. Ja kad sam to čula, ja sam htjela da ubijem, braci. Meni to nije normalno, braci. Pogotovo što onda twistuje na mene, okreće se, ulazi u WC i kaže, a zašto praviš dramu, meni je to normalno. Prema me praviš bre debilčinom, bre. To nije normalno ni u jednim, ono nikad ne može da bude normalno, brate. Znam, ja sam samo iskulirala jer kao, brate, mislim da me je pitala, ja bih dala 5, razumeš, apsolutno nije problem i da je uzela. I da te pitala, bilo bi cigarske, brate. Jel da? Pa to mi čak i ne bi. Pa zašto? Što diraš tuđi poklon, kad ti će, da će tvoj rođite, brate. Stvarno ti je toliko stalo da jedna ruša. Da diraš nečiji poklon, me kapiraš ti šta je. Ali ja sam bukvalno bila u fazonu ako ti je stalo do te jedne ruže, meni nisi stvarno... Ciganka mala, bre, zgazit ću joj ko bubaš vabu, bre, znači, kao bubaš vabu. Kapiraš ti to? Svi koji su svitali, koji su mi rekao, svi sam k***a, zgazit ću ih kao bubaš vabu. Lakše mi je, veruj mi, da ne pričam sa tim ljudima, nego da pričam sa njima i mi se smeju u facu da mi zabadaju k***činu. Lakše, brate. Lakše mi je da me Luka odmah ovako ishituje, nego da mi sedi ovdje, da mi baca ovako, da mi baca k***ove. Ko će meni to k***ati u životu? Da li me ti razumeš? Razumem te, apsolutno. Ovo je moja lična stvar. Rekla to i njoj, razumeš? Meni je žao što se desilo sad ovo i što je ovako ispala scena, razumeš? Ali razumem i tebe, apsolutno objasnila sam joj zašto je to tako. Razumeš? Zašto? Sam ja flagma po tom pitanju, razumeš, u ovom trenutku, možda da, sam, da se ono nije sinoć desilo, da je to jedina stvar koju sam dobila, razumeš, da nisam videla Miloša i tako dalje, verovatno bih i ja drugačije odreagovala. Ja sam bila toliko presrećena i ispunjena, razumeš, zbog onog što se desilo. Ona plače kao mala žrtvica, odmah skreće pažnju na sebe, ona je bolesna, spava se jedan dana, puk, govno, malo, znaš kao bi je spalila, brate. Kiti ustane malo, kada je niko ne vidi, dobro je, smješka se, priča, znači samo na taj način pokušava da dobije pažnju. Žrtva, brate, kao se onaj sindrom žrtve kojim ga dovodi vam.